Kim Scheiße. Thank you.
zapotnic baš dugo godina. Tako da, baš mi je drago da vidim ovo, da biste mi poklonili ovo. Ajde vidimo, jel može da proizvede i ovo neki zvuk. What? Oh my god. Svestranost me i dalje zbunjuje. Zato što se ponekad osjećam jako zbunjeno i haotično. Jer kao usresređena sam i na posao radio voditelja i na posao televizijskog voditelja, a tu su muzika i gluma. I sve je to lepo. I sve je to negde kao povezano. I ima smisla. Ali mislim takođe da ukoliko želite da briljirate u jednoj oblasti, morate zaista da je se prepustite i posvetite prvenstveno, a muzika iziskuje mnogo vremena. Mnogo vremena, mnogo rada. Tako da i dalje sam zbunjena. I nadam se da će mi se u narednih, pa ajde, ja dajem sebi još negde godinu dve, iskristalizati taj ceo životni put. Ali mi je drago što je tako za sada. Prije mi. So this is the sitch. Ja verujem da je osoba preko puta mene bila jako informisana. Pa pretpostavljam da je uzela luk. Zato što sam ja par puta u posljednjih par dana izjavila da svoj muzički izraz negde definišem kao luk, zato što imam više slojeva, pa tako ima i moj muzički izraz. I zbog toga što stalno menjam žanrove, ja verujem da ovaj luk zato ovde. Inače, jako interesantna stvar je da meni suze oči od luka. Mislim, ok, kao realno svima suze, ali meni kao baš suze, tako daj da vidimo da li će sad da suze. Hajde da ga očistim. Eto, za sve one koji su hteli da otvorim YouTube kanal i da kuvam, pošto volim. Krećemo sa ovim prilogom. Ne, ovo je sve. Yeah.
nađe, pa ne idem nigde posle ovog. Ostavit ćemo ovo ovako sa strane. Ogladnila sam, hvala Bogu, pojela sam malo onog smokija. To mi je lakše. Žalila sam se. Smoki ne može da se dobro. Okay. Ajde ovako, s obzirom da se bliži pa
ući u finale. Ajmo, to sam početak, može. Ima i tad imam taj kreativni tad.
uvečer, ali recimo ručak ili doručak, to mi je isto prelepo. Volim vožnje i sport, šetnje, trčanje, volim jahanje. Jahala sam dosta na hipodromu kao dete i volim nekad da to odradim isto, da budem tako u prirodi sa životinjama. Radio televizija Beograd piše. Prelepo. Da li je ovo neko aludiranje na PSE možda? Nostalgija i nešto, pa ne znam, najlepše. Mnogo bih voljela da jednog dana imam svoj album na nečemu ovako. Ja sam vrlo nostalgična i old school za te stvari, pa i za muziku. Tako da, ovo je baš, baš lepo. Ajde vidimo, ovo može neki zvuk da napravi zem, što može pesme da pusti. Evo ova traka uništena, kao već uništena, odnosno ako je gleda. Oprostite, ima malo smoke. Utišaj se.